Poštovani gledalci regionalne televizije Kraljevo, dobroveče. U večerašnjoj specijalnoj emisiji moj i vaš gost, predsjednik Socijalističke partije Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Dobroveče, dobrodošli u Kraljevo i hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Hvala puno. Hvala što sam opet gost kod vas. Tako je. Često smo se viđali, dugo godina se i poznajemo. Pred nama još jedni izbori parlamentarni u nekim gradovima i opštinama i lokalni, zakazani za 17. decembar. Sa kakvim programom i politikom Socijalistička partija Srbije izlazi na ove presudne izbore? Nekako se poslednjih dana stalno govori da su to presudni, pa evo da malo pojasnimo i zbog čega se ovi izbori razlikuju, a svaki izbori su bitni, je li tako? Pa znate šta, teška su vremena u kojima se nalazimo. Naravno, ne mogu da kažem da je to sada ekskluzivitet ovih vremena, zato što, nažalost, živimo u regionu gde te teme traju već godinama, decenijama, neke čak i vekovima. Zašto su bitni izbori? Zato što će se očekivati od vlasti posle izbora da daje odgovore na neka pitanja koja su od državnog i nacionalnog značaja. Neće tu biti sada centralno pitanje kakav će biti prostorni plan Srbije, ne znam gde će da prođe ovaj put ili onaj put, to je isto važno, ali centralno pitanje će biti kakav će biti državni odgovor na, na primjer, neke pritiske, ultimatume koji se tiču Kosova i Metohije. Videli ste, o tome i predsjednik Vučić govorio, da nameravaju da ubace u ta merila, odnosno kriterijumi za prijem u članstvo Evropske unije, u poglavlje 35, da se ubaci Ohridski plan. E sada, oni nemaju u vidu da je predsjednik Vučić rekao da on se izuzeo od onih članova za koje misli da nisu u našem interesu, a to je da nema priznanja Kosova i da nema članstva u Ujedinjenim nacijama. Znači, oni će možda tražiti od nas već negde do marta meseca ili tako nešto da se mi izjasnimo oko toga da li to hoćemo to ili nećemo. A to onda može da ima određene reperkusije na naš evropski put. Onda pitanje kako će se odnositi dalje prema Republici Srpskoj. Šta će se dešavati, da li će neko ići dalje u pritiscima, pa čak i najave hapšenja Dodika, donošenje tog zakona o imovini. Dalje pitanje sankcija prema Rusiji. Ali sad više nije samo prema Rusiji. Sada tu i Kina ušla u ceo taj paket. Znači, kakvi će tu biti pritisci? Zato je bitno da to rukovodstvo, da jednostavno situacija u Srbiji bude politički stabilna i da postoji određeno državno jedinstvo. To nije moguće kod nas da baš svi budu jedinstveni. Ali da to rukovodstvo nema krize i trzavice oko tih najvažnijih pitanja. Zato i ja sam i postavio kao naš glavni politički cilj na ovim izborima, a to je da zajedno sa SNS-om i Aleksandru Vučićem osvojimo parlamentarnu većinu, pre svega parlamentarnu većinu na izborima za Skupštinu Srbije, ali i odborničku većinu u nizu značajnih sredina kao što je Beograd, kao što je pokrajina i naravno gde god možemo više u ovih 60-ak opštine i gradova gde su raspisani izbori. Jer zašto? Mi u ovih 11 godina koliko smo u koaliciji, ja mogu da kažem da smo ponosni na sve ono što smo zajedno uradili. Zemlja je danas potpuno drugačija nego što je bila pre 11 godina, izmenjena je lice Srbije i u ekonomsko-socijalnom smislu, ali i u tom spoljno-političkom. I zato je bitno da za budućnost Srbije, zato i koristimo taj izraz važni izbori. Jer, znate, kad pogledate opoziciju, oni nemaju odgovor ni na jedno od ovih pitanja o kojima smo. Ja možda pričam sada nešto što biste me vi i pitali, ali ja sam navikao da pričam i da me niko ne pita. Ali hoću da vam kažem da sada kada vidite šta biste rekli za ovo, šta biste rekli za ono, oni neće ni da se izjašnjavaju ni o čemu. Jer to kako bi se oni izjasnili, to im nije popularno pred izbore i onda bi bilo kao što su prošli put. Pričali su da neće dovedu sankcije Rusiji,
a kad su završeni izbori, onda su terali Vučića da uvede sankcije. Je li to ono o čemu se govori posljednjih dana kada je u pitanju opozicije, kada pogledate tu parlamentarnu listu, nekako su se uvek delili na desnicu i levicu. Sada se negde ta granica čini mi se, ne da mi se čini, nego je tako, izgubila se, baš zbog ovih stvari koje ste pomenuli. Pa ja ne znam da li ste vi pratili možda šta sam pričala ja u Areni kad smo mi imali našu ovu konvenciju, ja sam upravo se osvrnuo na taj deo. I rekao sam da, imajući u vidu pitanja koje se postavljaju, imajući u vidu o čemu mi danas uopšte pričamo od 2023. godine, u odnosu na, na primjer, neka prethodna vremena, vidjet ćete da sve to podsjeća na 2000. godinu, odnosno da podsjeća na teme, pa čak i na političke aktere, možda ne u personalnom smislu, na ono što je bilo u vreme DOS-a. I zato ja... Zato, izvinio vam se, rekli da je ovo podsjećeno na drugi krug izbora 24. septembra 2000. godine. Zato sam i rekao. Ja sve njih smatram kao DOS. Znači, to su samo froncle ili, kako bih rekao, patrljci neki ili... Znate, kad se džemper jedan raspara, teško vi možete njega ponovo sada da od toga napravite neku priču. A i tada, 2000. godine, oni su govorili da je važno samo da Milošević ode, a sve će da bude rešeno. I šta smo dobili? Dobili smo samo jedno veliko razočarenje, a ne samo razočarenje, nego i relativno velike štete. Štete za privredu, zatvorene fabrike, raspadate, otpušteni radnici, u nacionalnom smislu raspadnuta država sa Crnom Gorom, Kosovo proglasilo nezavisnost i tako dalje. Zato sam i rekao, a oni sami to pominju. Oni kažu sad, fali im kao 6. oktober, što nije bio 6. oktober. Ja sam zato rekao, pa neće biti 6. oktobra, ili neće da bude ni 5. oktobra. Da li će možda 18. decembar biti 5. oktober? Oni hoće da taj 17. decembar proglase da će da pobede i da 6. oktobra, odnosno, kako vi kažete, 18. da to sad pretvore u taj 6. oktobar. Ali ja zato i ja kažem, toga neće biti, jer neće biti njihove pobede. Oni će da izgube ubedljivo na ovim izborima. Ali sam rekao da je to DOS, jer i jedni i drugi, to su oni uradili i 2000. godine. Pa tad su se spojili Koštunica s jedne strane i ovi ovamo koji su antinacionalni bili na drugoj strani da bi srušili Miloševića. Tako da i sada imate tu situaciju. S jedne strane je Đilasova koalicija, ne znam kako se sada zovu, nije mi bitno, ali oni imaju sve ono što sam malo pre pominjao, odgovore na sve te teme su potpuno suprotne i našima i SNS-u i uopšte državnim interesima. To je da treba se uvedu sankcije Rusiji, se prizna Kosovo, Republika Srpska genocidna tvorevina, da uđemo u NATO i tako da. Znači, mi se ne slažemo ni po jednoj tački. A s druge strane imate ove koji su kao desničari, kao lažne patriote i koji kažu, Vučić i ja nismo dovoljno dobri Srbi, sada oni hoće da oni kao budu veći Srbi od nas, ali oni sami čak kažu, a neki to kriju, ali oni se spremaju u stvari da idu u koaliciju sa Đilasom posle izbora. Pa čekaj, kako ćete vi sada sa srpskim glasovima da idete u antisrpsku koaliciju? Znači, to je prevara. Prevara za narod. Zato sam i rekao da zato mislim da treba da se završi jednom za svakda sa tim DOS-om. To je prilika 17. decembra. Kada ste pomenuli Arenu, pratila sam i ono što je izazvalo interesovanje, komentare, velike polemike i puno pitanja, pretpostavljam da znate šta ću da vas pitam, dakle, u Areni jedan od govornika bio je i unuk Slobodana Miloševića, Marko, tako je, uključio se u kampanju. Pa on je sam, da vam kažem, on je... Inače, to je jedini deo porodice Milošević koji je ostao u Srbiji i koji i dalje živi u Srbiji. Sloba i Mira više nisu živi, deca su im vani, ali Markova majka Milica i Marko nisu hteli da idu. Oni su tu ostali. I ja moram da kažem se da svih ovih godina sam bio u kontaktu sa njima i trudio se da pomognem maksimalno, jer to je naša obaveza i naša dužnost. Ali sad više ne govorimo sada o tome. I ne želim ja sada da zloupotrebljavam njega da bi on došao, da bi ja dobio više glasova. Nego je on sam mene zvao, znači kada on je postao punoletan umeđu vremenu. Ja inače to
razmišljam, on je godište mog sina. Znači, kad je prije postao punoletan, isto, znači, 24 godine ima kao moj sin, jer su isto godište. I, znači, on je završio pravni fakultet, izgrađen kao ličnost. I on se sam meni javio i njegova majka da on želi da bude aktivan u Socijalističkoj partiji Srbije, da je to uspomenuo njegovog dedu, obaveza prema dedi i tako dalje. Ali on je izuzetno inteligentan i nije on tu, nije on samo zbog dede tu. Znači, nama je to imponuje, ali ja sam to i rekao u Areni. Mi smo imali i Titovog unuka na našoj listi. Znači, pokazujemo da smo neki kontinuitet. Ja sam razgovarao i sa Rankovićim sinom da pomognemo. Znači, to su sve neke stvari koje su Rankovića treba rehabilitovati, ali ne znamo od čega, on ništa nije osuđen. Ali je tako u vreme bilo. Ali to je bivša komunistička partija čiji smo mi naslednici. Mi moramo i dobre i loše strane da negujemo. Znači, pazite, Sloba Milošević i ostali su prošlost. Ja sam na neki način sadašnjost. A ova deca su budućnost. I baš zato meni je drago, neko je to u novinama objavio, kao Dačić je smislio kao neki engleski, preneo engleski sistem. Koji je engleski sistem? Glasanje, kaže, od s kolena na koleno. Glasa, deda glasa, sin glasa, unu glasa. Ja nisam ništa to preneo, to se tako razvija kod nas, jer tako je bilo, to je nekako u tradiciji bilo da hoće deca da nastave to i mislim da je to, ovo je veoma važna stvar i politički, zato što time na neki način i pokazujemo svoj odnos prema prošlosti. Znate, jedna je stvar zašto je Milošević kriv i da li je za nešto kriv. To su možda pre svega neki unutrašnji politički, sada da li je bilo, kako se, da li je bio demokrata ili nije bio demokrata, to se zaboravi posle 100 godina, niko to ne zna. Ostaće je upisano u istoriji da je on dao glavu za srpski narod, odnosno on nije odveden u Hag da bi se optuživao zbog kriminala ili zbog nečega šverca, nego zbog navodnih ratnih zločina i mislim da je on odigrao pozitivnu ulogu baš da se spreči da Republika Srbija dobije i srpski narod u celini dobiju te stravične kazne koje im je neko namenio. Tako da, to je za nas jedna pozitivna. On će sigurno ući u parlament, pa ste on je treći na listi. Zato sam vas i pitala to. Tako da Milošević ulazi u parlament. Socijalistička partija Srbije pod brojem 2 na parlamentarnoj listi, kao i ovde na lokalnoj. Ivica Dačić, premijer Srbije. Da li taj slogan nešto kazuje, odnosno da li to znači da je to uslov za saradnju sa Srpskom naprednom strankom? Pa ja mislim da to me mnoge pitaju, ali to je, znate šta, i prošle godine je to bilo, pa niko me nije za to pitao. Znači, zašto smo se setili ove godine? U čemu je razlika? Pa ja upravo to i govorim, znači nije sada to, znači nisam ja ništa novo nešto smislio. Prvo, vi znate da ja nisam bio za izbore, to zna predsednik Vučić. Stalno me on zadirkuje da sam ja protiv izbora, da ne bi volao nikada da budu izbori tačno. Znači, zato što treba da budu redovni izbori, mislim da se narod malo zasitio i da je umoran od svih tih izbora, ali u redu. Evo, nadam se da se sad obude onako kako je rekao da neće da bude izbora do 2027. godine. Ali mi smo prošle godine, kao što znate, imali čitav komplet izbora, uključujući i predsjedničke. I mi smo tada, znate, pošto mi smo imali zajedničkog predsjedničkog kandidata, ali smo išli odvojeno. To je izuzetno teška pozicija da vi sad morate objašnjavati ljudima zašta ste za ovo, da li ste za ovo, da li ste za ono. Pa ovaj pita, jeste vi isto sa ovima ili sta, jel imate vi, znači, znate kako je to? Nije to sada tako jednostavno. A naravno za manju stranku u toj koaliciji. I mi smo se opredelili da onda izađemo sa jednom ponudom, a to znači da ako neko glasa za nas, on zna da sam ja kandidat za premijera. I to je pošteno, mi smo to rekli, da je to, nećemo mi sad njih da prevarimo, pa sad glasaj za mene, a ja posle toga će da bude neki tamo deseti. I to je bilo, ja sam i tada govorio, sećate se, Vučić predsednik, Dačić premijer, ne iz personalnih stvari, nego da bi motivisao naše biračko telo da zna zašta je naša lista, šta je naš politički cilj naše liste. Naravno, da li će to tako da bude? Pa niko ne može mene da postavi za premijera ili da mi da
ili da mi pokloni mesto premijera, ne bi ga ni prihvatio. Ovdje je reč o tome da koliko ćete dobiti glasova na izborima. Prema tome, to je jedna politička utakmica, isto kao što i ovdje na lokalu, ne znam da li su izašli ljudi sa tim predlozima, ali mi smo u Beogradu isto zadržali isti taj slogan, Fila za gradonačelnik. Tako da Toma, Fila i ja smo ušli u naziv liste. Kako vam izgleda ta parlamentarna lista, evo sad ste pomenuli iz vašeg ugla, koliko je ona realna u odnosu na neke prethodne parlamentarne izbore? Pa znate šta, mislite na listu kandidata za poslanik? Pa znate šta, mnogo je teško napraviti listu za poslanike. Zašto? Zato što u neko ranije vreme, kad sam ja počeo se bavim politikom, a to je bilo dosta davno, kad ste vi bili mali, tada je bilo da nije bitan redosled na listi, nego stranka posle toga odredi koliko dobijete mandata, pa onda neko odredi to. I onda se niko nije borio ko će da bude prvi, drugi, peti i tako dalje. Vremena se promenila. Onda su se promenile, pa je bilo jedna trećina po redosledu, dve trećina bira podnosilac liste. Sad sve ide po redosledu. I vi sad imate jedan problem, a taj problem je naročito nastao kada su proglasili da mandat pripada poslaniku, odnosno odborniku. Da vi nekoga stavite na listu, vi ne znate, taj sutra može da ode i da kaže ja sam bre nezavisni. A on je izašao, na primjer, izašao na listi Ivica Dačić i sad sutra on ispada kao da je neki nezavisni. Baš zato je veoma teško odrediti, jer vi morate u tim takvim vremenima gdje može da zavisi od jednog poslanika ili odbornika, na primjer u Skupštini Beograda, jedan odbornik je bio većina. 56 smo imali mi SNS, a opozicija 54. Tako da morali smo da vodimo računa o tome da ljudi iz rukovodstva budu unutra. Ranije je to bio princip da onaj koje iz rukovodstva ima druge funkcije ne mora da ide. Sad su svi unutra, pa ćemo da vidimo posle toga ko će gde, da će neko, ako uđemo u vlast, onda će se osloboditi mesto. Trudili smo se da ima dosta, da osim tih članova rukovodstva, da bude i mladih ljudi, kao što sam rekao, Marko Milošević je treći, od žena prva je Snežana Paunović, koja je bila... Nedavno je i gost bila kod nas. Da, ona je izuzetno bila uspešna kao šefica poslaničkog kluba i potpredsednica Skupštine. Zatim Slavica Đukić-Dejanović, koja je naravno jedan veliki znalac i politički veteran, da tako kažem, u najboljem smislu te reči. Tu je predsednik socijalističke omladine Uglješa Marković, naravno naši partijski funkcioneri su tu, ali tu su i određene ličnosti iz javnog života, kao što su sportisti Ratko Nikolić, bivši kapiten rukometne reprezentacije, aktuelna kapitenka ženske fudbalske reprezentacije Ljiljana Slović, što je zanimljivost. Onda Nataša Bogunović, medicinska sestra, glavna sestra iz Dragiše Mišovića, to je prvi put, ja mislim, u istoriji da je medicinska sestra postala poslanik, jer doktori su uvijek imali prednost. Naravno, tu je Vlada Đukić, tu su Dejan Radenković, Vanja Milošević, također poznati doktor. Na našoj listi se inače nalaze, ne znam da sam to rekao već na početku, znači ovo je lista SPS-a, Jedinstvene Srbije i Zelene Srbije, ali se nalaze i Savez nezaposlenih, Savez penzionera i Udruženje Naša Drina. Tako da imamo tu Andreja Savića na listi kao predsednik Saveza penzionera, Igor Brunović kao predsednik Udruženja Naša Drina, Zoltan Dani, onaj čuveni koji je oborio onoga nevidljivoga i tako dalje. Zaboravit ću nekog, ne znam više. Da se neko ne naljuti. Posljednjih... Cane je naravno na listi. Cane. Govorimo o Draganu Vuliću. Pa dobro, ja ga zovem kao Cane, ne znam ni da me neko... Da, da, da. Evo, kad već pominjete i da kažemo za Kraljevo, šta očekujete na lokalu inače, ne samo za Kraljevo? Rekli smo da su lokalni izbori u 64 opštine i gradova. Dakle, raspisani takođe. Znate šta, ja mislim da je Kraljevo jedan od gradova, uopšte opština, sredina u Srbiji, gde smo mi najviše napredovali u proteklim godinama. I to nije za poređenje, na primjer, naši rezultati sada i pre desetak godina. Ja zato moram da odam veliko priznanje
upravo Canetu Vuliću, mislim Dragan Vulić, ali ja ga svi ga znaju, ne znam kako ga zovete ovde, mi ga zovemo Cane. Cane, također. Ali zato što on je relativno, nije ni on u cvetu mladosti, ali je iz te mlađe neke generacije socijalista, uspeo je da okupi te ljude i mi smo i sada na parlamentarnim izborima imali izvanredan rezultat u Kraljevo. Kraljevo je veliki grad. Znači, nije sada Kraljevo kao neka mala opština, pa sada nije bitno... 120.000 stanovnika. Pa jeste. Znači, nama je to izuzetno od velike važnosti. I zato i očekujem, prateći sve to, očekujem da će biti dobar rezultat i na lokalnim, da će na parlamentarnim opet biti dobar rezultat i da će biti dobar rezultat i na lokalnom nivou. Naravno, očekujem da se, ne znam sada te odnose, veoma je teško govoriti sada o lokalu, jer... Ja prosto ne znam, znate kako, kad Aleksandar Vučić i ja sednemo i pričamo, stvarno nikad nismo pričali o nekim lokalnim sredinama. Ja kad odem u neku lokalnu sredinu, ja im osjećam kao da sam, kao da je započeo treći svetski rat. A zašto? Dakle, vi ne razgovarate o gradovima i opštinama u Srbiji? Ne, za to ne razgovaramo, nego jednostavno to nisu teme kojima se bavimo. A za te ljude tu je glavno to, zašto? Zato što nema trećih. I onda između sebe tu dolazi do raznih nekih gluposti i mislim da to nam nanosi štetu generalno. I da ja sam uvek bio protiv toga da te lokalne stvari mogu da utiču na globalnu politiku. Ali nadam se da će i ovde biti nastavljena ta koalicija kao što je shodno naravno rezultatima izbora. Znate, ovde bez veze je da govorite uopšte sada nešto unapred dok ne vidite koliko ćete glasova da dobijete na izborima. Znate šta, ja, na primjer, verovatno svako od nas kad sebe vidi u ogledalu misli da je najlepši na svetu, ali sve zavisi ko je sa druge strane, odnosno ko gleda iza tog ogledala. Poslednjih sati SPS je, da kažem, dospeo u žižu javnosti zahvaljujući jednom vašem članu iz Blaca. Moram to da vas pitam, jer zaista to... Ne, slobodno me pitajte. Aktualno, poslednjih 24 časa, dakle, govorilo se da je u pitanju vaš predsjednik opštinskog odbora, vi ste to demantovali i rekli da je član. Ne, znate šta je tu bilo? To je sada, se vraćam na ovo što sam malo prepočeo da govorim. I zato vas i pitam. Blace je jedna od opština gde traje treći svjetski rat. Između? Između SNS-a i SPS-a. A stvari su se zakomplikovali kada je jedna grupa građana koja je, ja mislim, proizašla iz SNS-a i ušla u sukob između, znači se na tim nekim lokalnim izborima, ja mislim prošlim, priključila da idemo zajedno na te izbore. I sada ovo nije čovek koji je predsednik opštinskog odbora, on je došao tu sa tom grupom građana i naravno to što je uradio, mi smo odmah isključili ga iz partije i ne znam bilo koje funkcije koje on imao, više nije ništa, tako da i nije ni član partije. To je nedopustivo, apsolutno, jer ne može sad neko dođe kao grupa građana i sad će onda da vodi politiku, globalnu politiku partije. To je apsolutno i nekorektno i nepošteno i naravno nanosi nam štetu u tim odnosima između SNS-a i SPS-a, tako da smo mi tu odmah reagovali i mislim da je dobro da... Zašto mislite? Mislim da je dobro što sam uopšte to video, mogu sam i da ne vidim to. Sad sam htela da vas pitam, ali nekako je to progurano, da kažemo, u svim medijima, ima ipak neku pozadinu? Slušajte, sigurno da ima ljudi koji misle da ne treba da... koji ne treba da budemo mi zajedno u koaliciji. Ima ljudi, mnogo kojima je to neka jedina nada da će da padne ova vlast, a to je da se napravi neki sukob između SNS-a i SPS-a, odnosno između Vučića i mene. Ali, pazite, to je praktično... Kao što ste rekli, govorimo o maloj sredini, to je u pitanju kod Blace. Tako, apsolutno. Znači, tu, sa tog aspekta, ne znam zašto, nisam se time bavio, ali sad je ovo dobra stvar da se pozabavimo tim stvarima, ali tim pitanjima, ali ja sam idući po Srbiji, znate, vi ste i sami malo govorili smo, pričali smo malo i o Kraljevu, ali u mnogim opštinama se javljaju te grupe građana koje su kao neki, kako bih rekao, neka plutajuća ostrva.
i koji se čak priključuju jednima, čak se priključuju drugima, čak više ne znate ko... Odgovara svaka politika. Apsolutno. A u suštini nema nikakvu politiku. Znači, nije samo da je to vređanje Vučića. To je napad na mene. Jer ja vodim politiku saradnje sa Vučićem. Znači, to znači da ima, da taj u stvari želi da ta politika moja propadne. E sad, svako mora da se pridržava onoga što ja kažem, inače, odnosno šta je politika partije, i zato je dobro što sam to video. Inače, moglo je da prođe, a da niko to nije ni primetio. Šta očekujete od tog 17. decembra? Inače, htela sam da vas pitam, gde vidite Srbiju nakon 17. Kao ministar spoljnih poslova zaista dosta ste uradili na tom polju i zaista sve pohvale. Gde vidite inače vladu Republike Srbije u nekom narednom periodu? Pa ja, kao što sam i započeo da pričam, teška su vremena. A ta teška vremena podrazumevaju da vodimo i čvrstu, ali i mudru politiku. Znači, politiku koja neće dozvoliti da Srbija izgubi svoje državne i nacionalne interese, ali i politiku koja neće izazivati sukobe koje ne možemo da dobijemo. Zato je bitno, zato mislim da je pretpostavka, odnosno ključ budućnosti jesu izbori u smislu toga da se napravi ta politička stabilnost i državno jedinstvo i, po mom mišljenju, jeste taj ključ koalicija sa Srpskom naprednom strankom, odnosno sa Aleksandrom Vučićem, i eto, mi smo spremni da tome damo i dalje doprinos. Da pozovemo građane da 17. decembra naravno iskoriste svoje biračko pravo i izađu na birališta. Šta je vaša poruka? Oni koji će da glasaju za mene, oni koji neće, ne moraju baš da izlaze. Šta je vaša poruka? Šalim se, naravno. Šta je vaša poruka građanima? Ja mislim da je bitno da budu mirni, da budu, da izbori prođu u miru. A ja želim da i lista mog prijatelja i predsednika SNS, predsjednika Republike, sadašnjeg predsjednika SNS, Aleksandra Vučića, dobro prođe i da imamo većinu. Znači, da možemo, naravno, najviše sreće želim svoje listi, ali ništa mi ne vredi ako nemamo koalicijonog partnera sa kojim možemo da imamo parlamentarnu većinu. Zato je bitno da se osvoji što veći broj glasova i da izbori prođu u jednoj mirnoj i demokratskoj atmosferi. I pošto se puno... I da se pripreme za Svetoga Nikolu. I pošto se puno, evo, za kraj recitira o tome, dakle, iz vašeg razgovora večeras shvatila sam, dakle, vi ostavate u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom. Pa da, pošto opoziciji je to glavna tema poslednjih dana. Pa, slušajte, oni tako podstiču svoje birače da kažu da ipak ima šanse. Ja im kažem nema šanse. Znači, oni nemaju šanse. Zato što mi nismo ludi ljudi da idemo u koaliciju sa nekima koji ima potpuno suprotno mišljenje od nas. I drugo, to su te stranke i oni su političke patuljci u odnosu na ono što predstavlja Socijalistička partija Srbije. Znači, ja sam već razgovarao s predsjednikom Vučićem o tome. Mi smo pričali više puta, naravno, o svemu tome i sa ciljem da ujedinimo naše snage, da osvojimo većinu i da pobedimo na izborima i da nastavimo dalje našu saradnju. Hvala vam najljepše na ovom večerašnjem gostovanju. Naravno, želim vam puno uspeha u daljem radu i nadam se da ćemo se vidjeti i nakon izbora i da ćemo zajedno prokomentarisati te fantastične rezultate. Samo nemoj da bude opet neki izbori. Hvala vam još. Prijetno. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna specijalna emisija. Naš večerašnji gost bio je predsjednik Socijalističke partije Srbije i ministar spoljnih poslova Ivica Dačić. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju i ove večeri. Prijetno.